Je mi dobra šminka? Dobre, možda proći. Ok, može krenu. A može. Kako ste? Dobro sam. Hvala vam što ste došli. Danas smo bili napadnuti u Pionirskom parku, gdje smo došli da pričamo s ljudima bez povoda, bez reči, bez razloga. Znate, zbog ovih dešavanja ja sam mislio da je fašizam samo reč. Osjećaj koji me je obuzeo nije bio samo strah, već pitanje kako ovi studenti koji žele da uče imaju 40 godina. Nisam verovao da nasilnici i siledžije mogu da me biju i udare. Nije mi to prošlo kroz glavu. Toliko. Jel dobro bilo? Može. Možemo.